Dobročinstvo se vraća u Niš. Posljednjih nekoliko godina širi se gradom kako odavno nije. Nesrećna su vremena, nema se, ne može se, teško je, ali dobročinstvo je upravo najsnažnije baš u takvim vremenima. Tada nemaš, a daješ, pomažeš, iako i tebi treba pomoć, razumeš, a da i tebe ne razumeju, i sve to daješ s ljubavlju, želeći i sam ljubav. Jer dobročinstvo nije samo davanje u novcu, dobročinstvo ima mnogo oblika, a svaki je jednako važan onome kome dajemo, ako mu dajemo ono što mu nedostaje. Postoje ljudi koji su rođeni kao dobročinitelji, a oni srećom vrlo zarazno deluju na okolinu. Jedan od njih je Ivan Redi, u ovoj našoj priči, dobročinitelj. Sve je nekako, gospodine Redi, počelo sa onim svetosavskim balom otprilike pre jedno 5 godina, kada je Ivan Redi krenuo ka Nišu i malo duže se zadržavao ovde. Tu je počela vaša misija dobročinstva. Je li taj svetosavski bal bio sa predumišljajem ili se desio slučajno? Kako je sve to počelo? Pa ima i slučaja, mada mnogi kažu nema slučaja. Priča je počela tako, kao što rekao ste, kad sam češće dolazio do Niša i duže se zadržavao, i ta priprema za veliku proslavu 1700 godina Milanskog edikta, u stvari u meni je probudila potrebu da i ja nešto darujem gradu koga volim, kao i grad što volim. Ja volim uvijek da kažem, malo pre sam to i citirao, to su dva moja plućna krila, to su dva grada u kojima se ja baš dobro osjećam. I u toj odluci, u traženju u stvari odgovora šta ja mogu da darujem mom gradu, pojavio se kao mogućnost bal. Jer bal je u Gracu nešto što se svake godine u ogromnim količinama ponavlja. Bal je jedan tipičan primer urbane kulturne manifestacije i želeo sam da moj grad, koji je također jedna fina, urbana sredina, dobije nešto po čemu bi mogao da bude prepoznatljiv. Osim toga, ja poznajem dobro istoriju Niša još od davnina. Znao sam da su nekad u Nišu postojali balovi. Neposredno posle oslobađanja od Turaka čak održan prvi bal, vrlo je zanimljiv opis tog bala, ali da ne pričamo sad o tome. I rekao sam, evo, ja ću kao svoj doprinos velikoj proslavi, za koju sam smatrao da je za Niš možda jedna od najznačajnijih proslava koje grad ima, da darujem jedan bal. Modelski to je bio preuzet iz Graca, ali sa svim onim atributima koje naša sredina, dakle Niš, ima. To je ono što nas karakteriše kao narod. Mnogi se pitaju, a šta je to? Pa recimo kolo. Kolo je nešto što je imanentno ovoj sredini. Dakle, u balski scenario obavezno uvrstiti kolo. Tako da je prvi bal 2013. počeo kraljevim kolom. Znači, niste se uplašili da to neće ovde uspeti, s obzirom da je Grac ipak Grac, praksa, nekakva tradicija balova, a Niš je malo zaboravio sve to? Ba, jeste zaboravio, međutim, Niš ima ipak jedan razvijeni urbanitet. U svom tom svom razvoju on je doživljavao, da tako kažem, slabosti, probleme i tako dalje. Međutim, u suštini, on je očuvao to urbanu, tu matricu i urbani način života. Tu moramo da se setimo da je Niš recimo 1878. godine imao negde oko 15.000, ako uopšte i bilo 15.000 stanovnika. Danas Niš ima 250.000, dakle jedan enormni rast jedne strukture koja se bazirala na, eto da kažemo, na tom malom jezgru. Međutim, nisam se uplašio iz razloga što ja znam šta želim i znam da iza te moje želje stoji jedna, rekao bih, ljudska dimenzija, znate,
Ono sve što je blisko čoveku, ako stvarno volite, vi to možete da realizujete. Znate, dobar primer je upravo bal u jednom segmentu koji se zove dobročinstvo. Mnogi su me pitali, pa šta vi kažete za dobročinstvo? Pa ja rekao, mogu da vam kažem sledeće. Ako poredim 2013. i sada 2017. ja prosto ne mogu da, evo, danas nabrojim koliko humanitarnih ili dobročiniteljskih akcija danas se događa u gradu. Evo, večeras u Simfonijskom orkestru je veliki humanitarni koncert za jednog malog dečaka koji boluje od specifične bolesti. Da ne govorimo o jednoj grupi koja stalno radi za siromašne Nišlije, da ne govorimo o gospođi Marini, da ne govorim, mislim, nikad kraja. I to sve se dogodilo u jednom relativnom kratkom periodu. Dakle, to dobročinstvo je svuda prisutno u svakom od nas i treba samo malo učiniti da se to probudi i da mi kažemo, pa čekaj, pa mi smo ljudi pre svega, pa činimo dobro. Eto tako. Eto, vi ste upravo izgovorili ono što sam ja htjela da vas pitam i ja imam utisak da ste vi tada tim balom otvorili vrata dobročinstvu. Sve ono što se u nastavku događalo, naravno, nije uvek zasluga samo Ivana Redija, ali je neko uzeo pelcer za sve ostalo što se u nastavku događalo, je li tako? Pa ima i toga, znate, ja često jednu prosto biblijsku misao čini dobro, kaže, i ne govori o tome. Ja to malo drugojače kažem, ja upravo obrnuto, ja kažem, čini dobro i govori o tome. A pri tome dobro ne podrazumeva i dobročinstvo samo novac. To podvlačim, znate. Ako govorimo o novcu, ja ne govorim nikome. Da li sam Marini dao prilog 1000, 5000, koliko sam dao, ili sam dao za nešto, za studente bez roditeljskog staranja, ili bilo kome. O tome ne govorim. Ali o ovakvim stvarima ja stalno govorim i moje prijatelje stalno stimulišem da govore o dobročinstvu. Znate, kad vi govorite, kad stvarate jednu pozitivnu atmosferu, kad stvarate jednu kritičnu masu ljudi koji veruju u dobro, dobro se širi. Dobro je jedna tipična stvar koja se umnožava. Znate, u dobrom pravcu se umnožava. Neku stvar možete da presečete na pola i dobijete samo dve polovine. Kod dobročinstva ono se multiplicira mnogo više. Ako ste nešto podelili, to niste samo vi i taj sledeći, nego je to verovatno još dvoje, troje, petoro prihvatilo kao svoj način života. Time u stvari se ono progresivno, dakle ne linearno, nego progresivno širi. To mislim da treba da nam je stalno na umu i da tako činimo. Da činimo dobro i da govorimo o tome. Počelo je balom. Kako se kasnije širilo? Da li se sećate posle prvog Svetosavskog bala, na koju ste stranu vi krenuli? Jer, pa boga mi, 90% stvari koje ste radili ovde u svom Nišu i za svoj Niš imale su dodirnih tačaka upravo sa dobročinstvom. Pa, sad me Milena, podstičete da razmišljam malo dublje, da se vratim malo u... Ono što vam je u sećanju. Da, iz neke moje mladosti. Zapravo, ja sam u Nišu od svoje rane mladosti, studentske pre svega, stalno bio u tome, znate. Naravno, tada se to tako nije zvalo. Ali, ako vi svoje slobodno vreme na fakultetu, recimo, posvetite klubu mladih arhitekta, tako koga sam formirao sa grupom istomišljenika, i radite na tome da svojim kolegama ponudite putovanje za Grčku, za Italiju, za Pariz, da organizujete za njih arhitektonske konkurse, umetničke galerije na Bubnju, vikend kuće u Sićevu i dom kulture u Nišu. Vi time u stvari činite dobro. Ne činite to, ne zarađujete na nekom poslu, nego činite dobro za njih. To se to zvalo društveni rad. Pa onda ako idem dalje u sledeću fazu, od neke tamo 71. kada sam nakon rada u Vranju prešao u Niš, u 73. na 74. preuzeo sam društvo arhitekata. Kao predsednik sam pokrenuo
masu stvari koje su se po prvi put u istoriji Niša dogodile. I danas se pamti, recimo, stambena arhitektura Niša. Tada smo po prvi put uspeli da prezentiramo javnosti ono što su kolege, arhitekte, stvorili na ovom prostoru. Niš je tad imao ogromnu produkciju u stanogradnji i bilo je to prosto non plus ultra tako nešto učiniti. Ja sam to učinio iz velike ljubavi prema gradu u kome živim. Smatrao sam da moje kolege treba da izađu i da pokažu šta su uradili. Neka ta javnost kaže, jeste, to je dobro ili je loše. Onda kasnije to je išlo dalje, recimo, negde 82. sam postao predsednik Saveza arhitekata Jugoslavije. Ja sam to radio iz velike ljubavi prema struci. Dakle, to nije bila plaćena funkcija, to je nešto što vi radite zato što osjećate potrebu da date vama kao kolegi, recimo šta ja znam, dane arhitekture koji su se po prvi put opet u istoriji Niša, tada i nažalost nikad više, dogodile ovde 84. godine, da organizujete jedino jugoslovensko tada savjetovanje o tržnim centrima. Vi se sećate tih godina, 80. godina je bila snažna inicijativa da se gradi tržni centar Kalča. Ja sam rekao, to je divna prilika da okupim celu Jugoslaviju u Nišu i da govorimo na tu temu. I mi smo tada napravili i knjigu na tu temu. To je opet davanje sebe za dobrobit ovog društva. I to je išlo tako dalje i dalje. Jer sad tu se naravno težište menjalo, znate, u tom periodu su bile takve stvari. Ali u godinama, onim nesretnim godinama za Niš od 92. treće, kad se sve to strašno iskomplikovalo, ja sam to preneo na humanitarnu sferu. Pa smo, recimo, moja porodica i ja nosili za Kulinu, pa smo za Duško Radović, pa sam mojim kolegama donosio časopise, jer bili su blokirani, sećate se te sramne blokade, znate, koja je jedinstvena, maltene, u svetu, da se jedna cela zemlja stavi u geto i da ne može da komunicira sa svetom. Hoćete da kažete da ste iz Graca pomagali Niš? Naravno. Naravno, znate, ja nisam klasičan primer onoga koje je otišao, kažu to, trbuhom za kruhom i izgubio je vezu sa gradom, sa sredinom, sa ljudima. Ne, kod mene je to bio jedan odgovor na porodičnu situaciju. Mi smo se našli u jednoj teškoj ekonomskoj situaciji, moja supruga Vesna i ja, i onda smo kao dobar bračni par rekli šta je to što mi treba da učinimo da naše troje dece imaju, rekao bih, jedan pristojan život. Ništa spektakularno, ali pristojno. I onda smo našli odgovor u tome da je potrebno da nađemo sredinu koja može da nam pruži upravo taj minimum, taj standard za koji sam ja držao da treba svako od nas da ga ima. Znate, moj kriterijum standarda je takav da ja, recimo, kažem, meni treba toliko para da mogu svakog trenutka, kad mi padne na pamet, da je evo sad izašla knjiga Ninova nagrađena, ja imam toliko para da mogu mirne duše da sad odem u knjižaru i da je kupim. To je za mene bilo pitanje standarda koje jedan intelektualac treba da ima. Dakle, društvo da mu obezbedi toliko para da on može da kupi knjigu koja mu je nužna. Shvatate šta hoću da kažem. I, dakle, taj odlazak je bio tako motivisan. Kad vi tako motivišete svoj odlazak, koji je bio izuzetno dobro promišljen, mi ništa nismo ostavljali slučaju, onda se te veze ne kidaju, znate. Ja nisam otišao iz revolta, ja nisam otišao iz mržnje, ja nisam nikog mrzeo, ja nisam... Jednostavno je bilo potrebno... Izabrali put. Ja sam samo promenio, da tako kažem, trenutno stazu kojom idem. Cilj je bio isti. Znate, jedan otac
jedne porodice, mora da ima jedan strateški cilj koji hoće da realizuje i sa partnerom, sa mojom Vesnom, mi smo taj cilj samo na jedan drugi način ostvarili. Drugim rečima, moj boravak u Gracu, osim što je doneo da sam u Gracu stvorio jedan ogroman krug prijatelja, kao što ih imam i dan danas u Nišu, osim što mi je pružio mogućnost da na profesionalnom planu uradim stvari koje i dan danas obožavam. Sad me jedan prijatelj pitao za Wikipediju radi, šta bih ja izdvojio, ja rekao, to je Schaffelbad, to je jedan objekat u okviru banje Leupesdorf, u kome sam uspeo da ugradim sve ono što kao arhitekta osjećate da nosite u sebi. Transparentnost, veza sa prirodom, jasne komunikacije, dobro kvalitetne materijale, prirodne materijale, osunčanost i tako dalje, i tako dalje. To je objekat koji ja evo sad nosim u srcu. Naravno, to je tamo bilo. Ja imam i ovde. Možda ovde nisu tako veliki, ali su meni tako isto da dragi. Znate, ja sam imao sreću da čitavu svoju karijeru posvetim ljudima. Znate, ja sam nedavno rekao, ja nisam arhitekta koji teži da bude na naslovnoj strani časopisa u boji, modnog časopisa. Šta vi težite, gospodine Redi? Ja težim da kad napravim kuću na recimo u Sićevu za Milenu, da Milena voli da ode u tu svoju kuću, da se osjeća dobro, da je lepo, da kaže, što je lepo što sam iz Belamija prešla u moju vikendicu i sad uživam. Dakle, sreća mojih investitora je bila moja sreća. Ja sam uživao u tome da moji investitori budu zadovoljni sa tim što radim. Bogu hvala, to mi se x, y puta ponovilo. Ponovilo mi se, počeću od kraja, sa Marininom kućicom, Marine Adamović. Ja se, kad je sve ovo bilo gotovo, iako to nije baš 100% onako kako sam ja želeo baš da bude, ali sam je pitao, Marina, jesi zadovoljna? Jao, gospodine Redi, presrećna sam, toliko mi je lepo, toliko uživam, sad ću moći da skupim i mnogo više para i da pomognem mnogo više ljudi. Ja sam otišao s kraja negde stao i rekao, Bože, hvala ti da je ona zadovoljna. Kako ste pronašli Marinu? Marinu sam ja otprilike sa ulice već i znao od ranije, ali je dogodilo se kad sam gradu u ime Graca poklonio česmu na trgu Patrijarha Pavla. To je bilo 2013. godine, oktobra meseca, 6. oktobra. Bila je mala svetkovina, i pojavila se žena u kolicima. Ja sam bio dirnut time da je neko u takvom položaju smogao snage da dođe da prisustvuje tom jednom lepom činu. I od tada traje naše, rekao bi sad, već i prijateljstvo. Znate, mi našu sudbinu, znate, ne možemo, možemo mnogo toga da u životu usmeravamo, znate, ali sudbina je nešto što se dogodi, što ne možete da programirate. Ja nisam mogao da programiram susret sa Marinom i da to ostane između nas, evo i dan danas, posle toliko godina. To je tako. To je i mnogo drugih susreta, jer ste rekli da se dobročinstvo na neki način u ovih nekoliko godina iza nas proširilo po čitavom gradu i da sad na to malo drugačije gledamo. I o čemu god da je reči takve prirode u gradu, tu je Ivan Redi. Pa znate, Milena, ja sam završio svoju profesionalnu karijeru. Videli ste iz ovog što sam vam do sad pričao da je zapravo moja cela karijera bila jedno veliko davanje. Ja sam nalazio uvek u tome lepotu. I u javnom radu, i u profesionalnom radu, ali ne na kraju i u porodičnom životu, znate. Opet slučaj, možda i nije slučaj. Juče sam na tu temu pričao, znate. Kad kažete nekog volite, šta to znači zapravo? I onda ispričam jednu malu priču na tu temu.
da je sedeo u jednom restoranu neki čovek i jeo je ribu. I onda mu je prišao drugi čovek i pogledao ga i rekao, vi jedete ribu. Ovaj digao glavu, pogledao ga i rekao, da, da, ja volim ribu. A ovaj je rekao, ne, vi ne volite ribu, vi volite sebe. Da vi volite ribu, vi je ne bi upecali, vi je ne bi ubili, vi je ne bi ispekli i vi je ne bi pojeli, da je volite. Voljenje nije zadovoljenje sopstvenih potreba. Voljenje je davanje. Ako vi date nekome da je on tu ribu nahranio u tom jezeru ili reci gde je već, onda bi mogli da kažemo on voli tu ribu. Ovako, on voli sebe. Dakle, ja sam na svom putu voleo ljude i davao sam. I baš zbog tog davanja bio sam srećan. I danas, dakle, kad više nemam taj profesionalni angažman, ja tražim davanje u nečem drugom. Jedare ste baš vi lepo primetili, rekli ste to je jedan ovako malo lukav trik, da sam se ja približio mladim niz. To je nekoliko razloga zašto sam ja učinio. Prvo je svakako to, ta moja potreba da nekom kome moje znanje može da koristi, da ga dam. Ali ne samo moje duhovno znanje, nego i fizičko znanje. Nedavno sam u univerzitetskoj biblioteci poklonio svoju ogromnu biblioteku. To je negde 3000 naslova, znate. Ja sam to učinio sa velikim zadovoljstvom. Sa velikim zadovoljstvom i presrećan sam da će jednog dana, za 5 godina, za 3 meseca, neko iz tih knjiga naći neko zrnce istine koje će mu omogućiti da putem koji ide, ide sigurno, stabilno, bez potresa, da će biti onaj ko će osvojiti nekakav planinski vrh bez problema. Ti mladi kojima sam ja rekao, oni su ti kojima ja hoću da dajem, u stvari mi sad, kroz moje davanje, vraćaju nazad i možete moje prijatelje da pitate, oni ne mogu da me prepoznaju. Ja stignem i tu i tamo i da odem i na koncert i na skup i da sam na nekakvim aktivnostima. Oni su vama nešto izgleda dali? Van svake sumnje. Van svake sumnje. Ja sam ponosan na tu značkicu malu da sam njihov počasni član, kako se to zove, i evo vidite, ja kad promenim svako, ja promenim i stavim tu značkicu. Ja koju imam kod kuće gomilu raznoraznih drugih ordenja i značaka. Ali mi je ona najdraža zato što dolazi od mladih. Milena, budućnost ove zemlje su ti mladi. Budućnost ove zemlje nisam ja. Pa ni nešto mlađi od mene. Oni su budućnost. I ako mislimo dobro o ovoj zemlji, onda njima treba dati. I sad nastavak te priče o davanju, Balkanska ulica i Davidova ulica i moj angažman u tom delu je opet ima svoj puni smisao davanja mladima, da bih mogao i ja, kao Ivan Redi, deka Iva ili deda Redi ili bata Redi, kako me zovu sve, da kažem jednog dana, ej momci, pa dado smo vam ovu ulicu, šta je s vama sad? Znači, date, a onda možete da očekujete i da tražite s punim pravom. Mislim da je suština, Milena, u tome. A kao što rekao ste malo čas, i suština dobročinstva je u ljubavi, odnosno osnov mora da bude ljubav. Mogu li ti neki mladi ljudi, neke nove generacije da se preko dobročinstva i preko ovakvih stvari nauče i da vole. Imajući u vidu da često spominjemo da je mržnja koja nam je u poslednje vreme prisutna svuda u svetu jedina spona da stignemo do nekih ciljeva i zaista nas je mnogo toga zatrovalo. Ja verujem da
taj odnos koji je zasnovan na ljubavi, na davanju, oplemenjuje. Koliko god da nas okruženje bombarduje sa negativnim stvarima, znate, ja pripadam onima koji veruju da je ljubav jača od zla, znate. Ima tu i jedna moja teorija o dva bureta i da je zapravo nečistoća snažnija od čistoće. Mogu da vam ispričam i tu priču, ali... Upravo to sam htjela da vas pitam. Vi kažete uvijek ljubav pobeđuje, uvijek to dobro pobeđuje, ali kada čovjek pogleda život oko nas, kaže pa i nije bre baš tako. Pa nije, to su... Jel možda to ima veze sa buretom? Pa ne direktno, ovo je kratkoročno, znate, negativne stvari kratkoročno pobeđuju, dugoročno pobeđuje ljubav, u tome je suština, znate. Ta dva bureta su sljedeća priča, jedno je čista voda u buretu, u drugom su fekalije. Kada uzmete pipetom čistu vodu i stavite u bure sa fekalijama, ne dogodi se ništa. Ali ako iz bureta sa fekalijama uzmete pipetom i stavite u bure sa čistom vodom, vi ćete zagaditi celo bure, Milena. Šta onda da radimo? To je kratkoročno tako. Međutim, grad i društvo je jedan dug niz godina, znate, i ta kratkoročna zagađenja, ja to često navodim primjer grada, znate, vandalizam u gradu, on se javlja i uvek ga je bilo, ali grad ima svoje unutarnje sisteme koje mi ne možemo uvek racionalno da definišemo i da ozakonimo, koji utiču na vandale i oni lagano, lagano u jednom iteracijskom postupku polako se približavaju dobrim, poštenim građanima grada u kome žive. Taj proces je dug. Znate, u razvoju grada 10 godina je magnovenje. To je ovako, kao prstom da lupnete. Gradovi traju stotinama godina, hiljadama godina. I taj proces je kontinuiran i on traje. I uvek na kraju grad pobedi to i razvije se ka, možda se dogodilo u istoriji čovečanstva, ako verujemo u Bibliju, Sodoma i Gomora, koje su zbog svog razvrata stradale, jeli? Inače, gradovi su se razvijali, jačali, postajali lepši, moćniji, bolje opremljeni, ugodniji za život. Naravno, to je kao jedna sinusoida. Ona ima svoje uspone, pa ima svoje padove, pa opet ima svoje uspone. Kako se društvo menja, kako se odnosi u društvu menjaju, kako se politika menja, klima, konačno, menja se i grad. I sad, zavisno koji je pretežni uticaj, imamo ili dobro ili loše. Ali, u konačnici, pobedi dobro. Vi baš verujete u dobro, gospodine Redi. Svim srcem, Milena. Dobro je prisutno u svakom od nas, reče gospodin Redi. Treba ga samo probuditi. On je posljednjih godina probudio dobročinstvo u mnogima u gradu. Iz Graca se vratio u rodni Niš i obasuo ga dobrotom. Delima koja čini, rečima koje izgovara, tragom koji za sebe ostavlja. Rekoh ja jednom prilikom, a sada ću ponoviti. Veoma je lukav ovaj gospodin Ivan Redi. Pronašao je najbolji način da ono što radi traje. Združio se sa mladima koji od njega uče, a oni će učiti neke druge mlade ljude. I trajaće njegovo delo ko zna koliko. Najlepša stvar u čitavoj priči je što mladima ostavlja dobro. Baš zato treba prekršiti biblijsku priču i o dobru govoriti, da bi imalo što veći broj sledbenika.